svima. Danas nešto malo drugačije, nismo na putu za Prince George. Evo dole idemo u ovaj zaliv ili već kako bi ga nazvali. Pa dobro, da, zaliv. U jednu luku u zalivu. Gradić tu pored luke se zove Squamish. A to je opet na putu za skijaški centar Whistler. Znači blizu ovoga Vancouvera. Severno, ajde kažemo, od Vancouvera. I ovaj, pa sam rešio malo da vam snimim kako izgleda put do tamo. Odnosno sad već pred kraj, ali dobro, nema veze, da vidite kako to ovaj lepo izgleda, kako je priroda lepo sve to uredila. A snimit ćemo deo i u povratku, pošto će biti mnogo lepih predela da se vide u povratku kad idemo na tamo. Može da se vide ako baš okreneš ono glavu skroz u rikvers i to, ali ovako kad nailaziš na to nešto, onda će biti zanimljivije. A i lakše meni za snimanje. Znači samo pustim da snime i to je to. U svakom slučaju, evo to je dole, znači levo ta luka. Tu ćemo doći, idemo ovaj putem naravno okolo do tamo i onda kako se zove, ulazimo kroz kapiju luke i istovaramo. Snimit ću malo i u samoj luci unutra kako to izgleda. Mislim, ništa specijalno, luka ko luka, ali eto, zanimljivo je što je sva ta voda okolo i tu su neki povoljni vetrovi i ne znam nija kako oni to ovaj kategorišu. Uglavnom bude dosta onih kako se to zove, oni sa zmajem što voze hoću kažem skateboard, ali nije skateboard nego na vodi onaj dasku onu po vodi, ne mogu se setiti kako se zove. E, uglavnom ovaj, znači drži se za zmaja sa dve ruke i povodiš, ide sa onim i tako se vozikaju tu u krug oko luke. To sam prošle godine snimio nekom letnjem ili kasno letnjem periodu. Sad ne verujem da će ih biti pošto je 3 stepena na polju i još ima dosta snega ovde sa strane kao što vidite. Ovde ima žičara neka ekstra. Ovde sa naše desne strane upravo smo prošli žičaru, to nisam ni video do sad, nisam obraćao pažnje. Baš me zanima da li može sa žičarom odavde do Whistlera gore da se popne. To ću da istražim. E, ovde ovaj možete videti kako je lep predel. Da se i neće toliko vidjeti na kameri, ali ovde gore, znači planinski vrh, beo, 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 i sad mi silazimo dole u podnoži svega toga. Fascinant. Tako da, eto. Jedan zanimljiv znak, sad što smo prošli sa desne strane, medvedi u narednih 60 km. Znači sve do Whistlera, pošto tako otprilike ima do Whistlera nekih 60 km. Možete očekivati medvede pored puta i tu je ovaj dodatna tabla, nemojte hraniti medvede. Jer verovatno u fazonu ko kod nas, psi lutalicima se navade onda tu da dolaze stalno da jedu i da ih bude sve više i više. Tako da ima logike ta dodatna tabla. Tako, to je to, evo sad ću ja malo da ćutim pa da vidite kako izgleda predel.
Dakle, sada smo ušli u taj mali gradić Skvamiš i sada, pošto je ovo neko kao turističko mesto, ovde pravo je centar grada, a mi imamo znak da idemo na obilaznicu, koja je samo jedna ulica paralelna pored ove glavne ulice, i onda moramo da idemo tom obilaznicom da ne bi umetali saobraćaj ovamo u centru. Tako da, evo sad ovde desno i to je to. Znači za širinu kamiona, tako reći, odnosno dužinu kamiona. I sad ovde sa desne strane i dalje možete videti centar i sve to, a mi smo ovde na obilaznici. Znači, bukvalno jedan red grada, tako da kažem, je tu ispred, između ovog puta i centralnog tog puta, ali oni eto su rešili da ne idemo mi tamo, nego da kamioni sa prikolicama idu ovuda. Što i nije loše, mislim, preko leta vidio sam turista, sačuje Bože, ovuda špartiju, šetaju levo desno, znaš, i onda da je na glavnoj ulici, znaš, možda bi bilo da istrči neko, da dete istrči, da ovo, da ono. Ovde sa leve strane, ove zgrade što vidite, to su pretežno apartmani za izdavanje u letnji sezoni, znači ima koji živi tu, ali pretežno su, kažem, apartmani, znači kao u Grčkoj. Tako su sitne ulice, tako je malo mesto, neko u Grčkoj, na primer, odavde iz apartmana pređi ovde, znači bukvalno evo ovde s desne strane nema, pa nema, 30 metara je puno, znači bukvalno eto koliko je kamion, tu je centar, evo malo ću da okrenem da vidite, znači tu je centar, sve vreme vidimo centralnu ulicu, sve vreme vidimo sva dešavanja, recimo, koje se dešavaju preko leta na toj centralnoj ulici, i to je to. Tako da izuzetno mi se sviđa kako je to sređeno i uređeno. Neko je razmišljao malo o tome. A opet i sve vidiš, znači isto koji da si tamo. Evo sad se vraćamo, znači prošli smo taj glavni ovaj deo centar i sad na kraju, tako da kažem, gradića vraćamo se ovamo na našu tu aveniju kojom smo i krenuli u početku da idemo, i to je to. I evo, kao što vidite, i ovde fancy apartmani za izdavanje. Znači, bukvalno isto kao u Grčkoj izgleda. I to je to. Čak i sad izgleda da ima turista pomalo. Jer vidim dosta ljudi, da kažem, parova šetaju kuće, tako da to je znak da su turisti, jer kad lokalni ovde šetaju koji žive, ili u Abotvrd ili bilo gde ko šeta, obično ide jedan čovjek ili jedna žena šeta, i to je to. Evo ovde, pošto idu u paru, onda su verovatno na odmoru nekom, kao, pa onda zbog toga idu zajedno. Mislim, bar ja tako pretpostavljam sad, ne mora da znači da jeste. E, ovde imamo jedan izuzetno uzak most i ovde, kao što vidite, voda odmah pored već počinje. Most za jedno vozilo, kamion, auto, bilo šta, ali samo jedno ne može, čak ne može ni dva auta da se mimo iđu. I to je to, ovo je sad ulazak u luku već. Ovde pravo je kapija i onda će tamo sačekat ćemo neki, pretpostavljam, auto, takozvani pilot auto, koji će nam voditi nas gde treba da istovarimo. Tako je bilo prošli put kada sam bio, vidjet ćemo sad od uše. Inače, sve ovde okolo, ovo je bukvalno malo
poluostrvu, a sve ovo ovde okolo je voda. Što se kaže, istaknuto odeljenje luka. A mislim i mora da bude, ne može. Znači, video sam letos kad sam bio, koliki brod tu se usidrio, to je onaj prekookeanski tanker, što ne tanker, nego ovaj, sa kontejnerima, što ovaj, Kina i ovo ono što voze tamo. Znači, koliko tu kontejnera napakao, koliko je to visoko, veće nego sve ove zgrade od Višlje uvise. Kaos. Tako da, eto, evo, čeka nas čika na rampi. Idu iz daleka da nailazimo. Hello. Four, nine, nine, four, eight, seven, zero. Thank you. I to je to. Pita me čovjek, jel imamo propusnicu za luku, rekao nemam. Daj mi broj vozačke. Evo, izvolite, i to je to. Sad ovde, ovaj... pojma da treba da idem, ja ću da idem ovamo da stanem i da čekam da neko me povede. Ranije nešto, koliko se sećam, smo išli ovaj, tamo iza ćoška, pa desno, pa onda opet tamo negde desno, ali nema veze, da sačekam pa nek mi oni kažu da treba. Javio, njega pratimo. I to je to. Znači, zamisli ti ovaj posao, sine. Sediš u pick-upu i kada dođe ovaj šleper, ti ideš, sprovedeš ga tu gde treba da ide da parkira, i to je to. To ti je posao za ceo dan i to je plaćao nešto Boga oca para, pitaj Boga koliko. Znači, kaos. A, evo ga levo ipak. Pogrešno se zapamtio to. Pratimo čoveka dok me ne bude rekao stani tu. E, ovo je to što sam pričao, znači odmah je tu voda. I ovde u ovom predelu su ti sa zmajevima, tamo vamo se motali zebavali. Tako da, to je to. Parkiramo i sada čekamo.
pogledajte ovamo stenčuge koje su ispred nas. Evo, što sam pričao, malo kako izgleda napolju. Ovdje smo parkirani. Jako je bilo teško za parkiranje, pošto je jako tesno ovdje u luci. Nema dovoljno mesta. Evo, tamo smo bili parkirani gdje je ovaj beli kamion, to je isto Delfin. To je to. Evo malo kako izgleda krajolik. Znači ovdje ne možete da provalite gdje se završava planina, gdje počinje oblak. Toliko je ovaj... super sve. I dole... vidjet će se, ja mislim, ovaj voda tamo na nekoj strani. Ne, na nekoj, na svakoj strani. Da ne idem sad baš do obale tamo. Mada možda i da prošetam, što da ne. Malo bi valjalo i prošetati. Znači ovdje smo bili parkirani malo pre. To je mjesto gdje čekaš i onda ideš dalje. Znači ovo je zaliv. Nisam siguran 100%, morao bi da pogledam na Google mapama da li je ovo reka ili je već praktično okean. Da li je neka reka koja dolazi gore sa planina, što me ne bi iznenadilo da jeste, ili je već okean. Miriše kao na moru, znači osjeti se so i tako to, ali ne znam 100%, morao bi kažem da proverim. Eto, tako predivno. Ovdje gore galebovi se neki čuju. Ne viš kako lepo, mirno. Danas ni nema puno vetra, inače ovdje baš zna da duva, tu su ovi sa zmajevima u toku leta što ovaj surfuju, surf daska buđeva, sad sam se setio. Znači tu se oni motaju, tu je valjda najjača struja vetrova, otkud znam zašto, ali eto, uglavnom tu su bili preko leta, vidjet ćemo možda i ovo leto ih snimiti. Tako da, eto, to je to. I sad nazad do kamiona. Eto, pa se vidimo posle. E? Gledaj ovamo koja stena. A, ovdje smo bili. To je ta naša luka. I zaliv. I sada idemo. Putem nazad.
Medvedja, ali ne verujem. Rudarsko mesto. I ovde smo kod same vode, znači kod zaliva, ovde sa desne strane možete videti prugu. Baš podsjeću malo na neki deo. Evo, ova bela zgrada ovde, to je naslonjena, znači, na planinu, tu i tu odatle ide ova pokretna traka neka, odnosno dotle. E sad, da li je to još aktivno, da li to još funkcioniše ili ne, ne znam, ali eto, tu je to, a po čemu znam da je rudarsko, evo ga, spomenik, veliki dumper truck. Znači, kao kuće velike. Razna oprema neka i stara ova pokretna traka i sve to, tako da zbog toga mislim da to više nije više ovde, zbog toga mislim da to više nije u funkciji, nego da je samo onako, kako bi rekao, turistički u tom fazonu sad orijentisano. Ali evo, zamisli nekada kako je to bilo, znači imaš ovde prugu, imaš odmah tu pored vodu i ovamo ti je rudnik, pa gde ćeš bolju lokaciju za iskopavanje bilo čega, odmah staviš na brod ili na voz i transportuješ do tamo negde gde treba da se transportuje. Ne znam kako vas, ali ako gledamo dve trake samo, ne obraćamo pažnje na ovu treću tamo u kontrasmeru, ovaj deo malo podsjeća na Rakovicu. Motaj tamo vamo pruga s leve, odnosno s desne strane. Znači malo nije vozna, ono je tramvajska pruga, to duše ovo je voza, ali malo kao podsjeća. U jednom delu tamo gde nema fabrike i toga, tu je slično ovako bilo zelenilo sa svih strana i samo pruga i put. Tako da ima delova Rakovice i u Kanadi. Inače, za one koji ne gledaju, koji nisu iz Beograda, koji gledaju kanal, Rakovice je jedan deo Beograda. Da kažem, ajde sad, periferija ili, mislim, i nije baš periferija, ali onako tu je. Okej, evo ga prvi, malo lepši, značajniji pogled. Znači, velika nizbrdica. Sad je manje više ok, ima tu lepih stvari, sve živio. Prošao me taj turizam. Sad eto, malo da vidite i vi kako izgleda lepo. Viš ovde, ako baš na ovom delu puta zaspiš i produžiš travo, ovde u okean. Znači, gledajte da ne zaspite dok vozite. Sad me malo podsjeća na crnogorsko primorje.
20 godina. Po tom nekom sećanju kako mi izgledao taj silazak na primorje sa autobusom, ovo me nešto kao podsjeća na te neke delove Stenčugi, ovamo. More do duše malo u daljini, ne baš ovako blizu, ali to je ta fora.
znam da li je ostrovo, da li je trajekt, jer sitno malo, pa sad možda bude i ovo i ono, sad vidim da je baš trajekt. Trajekt odavde mislim da ide na Victoria Island, odnosno Victoria ostrov ili Vancouver Island, sad ne znam nija kako se zove tačno, možda i Vancouver Island pre nego Victoria, a grad je mislim Victoria. I ima Nanjamo, mada ga oni malo drugačije nešto izgovaraju. Neki tako još priobalni gradovi gde gde možete da idete s tim trajektom. A inače trajekt je i za kamione i za automobile, tako da nije redak slučaj da se ide i kamionom tamo preko. Ja nisam imao prilike, ali baš ću da pitam u firmi da li ima da li može nešto se nađe za tamo da se vozi, da malo snimim i tamo kako izgleda. Realno bilo bi zanimljivo to, jer je to verujem da svi izbjegavaju zbog miljaže. I onda na osnovu toga bi možda meni odgovaralo više nego nekom drugom. Pa onda što da ne, a i tamo ne verujem da je neki saobraćaj, ne znam koji sad, da su gužve kao ovamo, tako da možda bi to i bilo interesantno. Zabranjeno, nemam gde levo desno da se isključim. I ja ništa, kao prolazim i oda dalje, šta da radim.
Uglavnom, evo ga, sad nailazi taj most na koji sam ja mislio da je to Lions Gate Bridge. Ispostavilo se da to nije uopšte Lions Gate Bridge, nego da je isključenje ono za taj Lions Gate Bridge. Tako da sam se ja nervirao za bez veze, nije oko čega tako reći. Što prolazimo vuda, što ne znam, obilazni taj put kojim nekim treba da se ide, u stvari ne treba, ovo je autoput broj 1, evo ga ovaj stari temdavi nikakav most. Znaš, prelazi preko neke rečice, nekog potoka, nije ni bitno, i ja sam mislio, znaš, tu ne sme da se prolazi, ali isto i sa druge strane, isto upozorenje, zabranjeno preko Lions Gate Bridge-a. Međutim, to je zabranjeno da ideš na isključenje tamo i da ulaziš kroz grad i da ideš tamo, jer tu je kraći put do, ne znam, Richmonda i tako to, gde zavisi ko gde ide. A oni te teraju da ideš ovamo tranzitom, dole do, ne znam, nija dokle, pa onda kao da se uključuješ na za Richmond i ostalo. I to je bila cela fora u toj priči. A ja tripovao da ne smemo vuda, šalju me vuda, pa što me šaljete koji tri lepe, pa se svađa tamo, pa ovo, pa ono, na kraju ispostavi se to uopšte nije Lions Gate Bridge što sam ja prolazio. To je tamo negde u gradu, a mislim da znam otprilike i šta premošćava. Kažu ogroman stari most, ali sa po jednom traku, znači nešto tipa ko stari Savski most otprilike. Opet za one koji ne žive u Beogradu neka googlaju. Nešto u tom fazonu, kao stari konstrukcijski je velik, ali ima valjda po jednu traku i kao nije za velika vozila, posebno ne kamioni s prikolicom, i zbog težine, i zbog svega, i zbog mimoilaženja. Tako da, to je bila zanimljiva avantura prethodnih 1-2 puta kad sam išao. Chevrolet Camaro SS. Željni gužve i ludila i dobrih automobila, oldtimera, retkosti, ovoga onoga, dođete lepo u Vancouver, živite i nagledate se svega. Gužva, ludilo, non stop, znači ne odmara, nema pauze. Znači gledaj sad, nadam se da će moći kamera to da dočara. Koja panorama tamo u daljini. A mi silazimo dole u grad. Izgleda kao da ti se približava sve, a u stvari, mislim i približava se malo, ali u stvari je samo optička varka. I ispada kao da silaziš u podzemlju, kao da je ono tamo na nekom brdu, na nekoj, ne znam ni ja. Mislim, jeste možda malo i višlje nego ovaj deo ovde, ali nije toliko koliko imaš utisak sa brda kad gledaš. Koliko su oni zavidni, koliko nas kopiraju, znači imaju kopiju starog Savskog mosta, samo duplu. Pa gledajte, ja. Zelena metalna konstrukcija. A dobro, niste mogli nešto originalno, da bude, ne znam, roze ili nemam pojma ni ja. Ali dobro. Evo ga, jedan dežurni, pauk, nije baš pauk, ali na sličnom principu, znači ako se neko pokvari, on pali auto, taj kombi, kreće tamo negde da ne budete u problemu dugo, znači da ne bude saobraćaj dugo u prekidu, da, a i on uzme pare, mislim. Ako se nešto desi, neko se čukne, neko, ne znam, ja ovde je to na dnevnom nivou, nema domane.
majstor što ima traktorske gume na pick-upu. Ne znam koliko će se vidjeti to, ali kakav genijalac. Kreni kao na ovaj autoputu kroz Beograd i Gazela i ostalo, malo je bolja situacija, ide se, ne znam ni ja, 30, 40, 50, 60 na sat, zavisi od dana do dana, da li kiša, da li je sneg, koliko saobraća, bla bla bla, ali zna da se zagužva, iako ima 4 trake, znači ponavljam, ova krajnja leva je za vozila koji imaju više od jednog unutra čoveka i električna vozila, znači ili jedno ili drugo ili autobus naravno, a ove tri su regularne i pored toga znači sve zna da se zagužva, da ne da stane, ali da bude ozbiljna gužva, tako da ne znam koliko ovdje ima stanovnika i koliko ima ovoga registrovanih automobila, ali nije ni ovdje baš nešto sjajno u nekim dijelovima dana. Ali zato imaš bar ovako, evo sad između 9 i 3 popodne i posle tamo negde 6-7, znači ovako šibaš, samo ideš po ograničenju, znači samo voziš. A inače kad je jutro i taj špic, znači to svaki čas tak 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 tak, migavce kad se seti dupali, kad se ne seti, znači samo štrika levo desno i gaz, ali nema sviranja. Znači niko nikome ne svira, samo ono gaz, neko ko žuri ide u cik-cak i prođe, do, znaš, nemam pojma, mislim ništa specijalno ne dobija, ali ajde kao, znaš, on tripuje da dobija. Ali se niko ne buni, niko se ne žali, znaš, nema naglih kočenja, niko nikog ne seče tako pa da koči ispred njega ili nešto to, ne, nego ako ga i seče u cik-cak, on je dao gas i otišao, znači ne, nije ga isekao da ga usporava, nego da bi išao brže od njega. Tako da to mi se malo više sviđa, nego tamo kako je bilo, ali sad trenutno u ovom delu dana nema toga, čak ni ovdje. A pazi, ograničenje 90, ja idem 92, a svi me obilaze. Znači koliko se tu vozi. Ovo su zgrade, ja mislim da to sad spada po teritoriju New Westminstera. Ili, opa, Mečka 126-ica 560 SEL. I piše još AMG sa strane, ne znam da li je to nalepio sam, ali pogledajte šta se vozi. Uglavnom, šta sam teo kada, znači svi me obilaze. Iako idem 90, eto i 2. Mada kažu i oni ovdje da 10% preko ograničenja, neće niko da te dira, neće niko da pravi problema, ali eto. Evo su nove zgrade u izgradnji. Zamisli koja zgrada, pogled na autoput i na voz i tamo u daljini na drugi dio grada. I neko će to da kupi da bude oduševljen. Right.
imaš svoju traku za uključivanje, pa se onda prestrojiš u drugu traku. Evo da te pita čovjek sad. Znači, koliko oni ljudi ne znaju da voze, to je jezivo. Ali dobro. Ovdje je jedna stanica Skytraina. Sve je zastakljeno, tu izlaziš, silaziš dole i onda imaš odatle autobuse, imaš i parking, mislim da možeš da ideš i kolima odatle dalje. Tako povezano na više načina. A evo ga jedan Skytrain gore desno upravo dolazi u stanicu. Niste vidjeli, ima ovako spušten ivičak da se uđe i to da uđe kamion, ali on toliko uspaničeno skrenuo, ne zato što je ga neko požurivo ili mu svirao ili nešto, nego što je on tako eto odlučio po znacima navoda i preko velike kocke ivičnjaka, bam bam, s obe pele, znači izgrebo ih i možda iskrivio. Sad ti posla kaže, posla kaže, pa znaš kao nemoj tako, pa dobro, hajde, evo neće ćutati, hajde. I evo je naša čuvena planina po kojoj znamo da ulazimo u Lagocorac. To je ovaj, toliko karakteristična planina za ovaj deo ovde, da može da se meri sa onom planinom na Tableronama. Tableronama, izvinjavam se. Znači kad vidim, naravno kad nije oblačno i tako dalje, kad vidim tu planinu i sneg, odmah je za dugo dugo, znam da sam blizu kuće. I da evo današnji dan još malo radni dan se bliži kraju, tako da obuzmete neka radost, neka nazvanija. Tako da, stigli smo, sve je prošlo ok. Nazad se vraćamo bez prikolice. Tako da ćemo malo da popravimo prosečnu potrošnju. Jer se razmišlja gazda možda da uvede bonus za gorivo, kao ko troši ispod 6 miles per gallon ili po našim merama računato 39,2 litra na 100, odnosno ispod 39,2 litra na 100 km on će dobije kao neki bonus. Znači pričamo na mesečnom nivou, ta potrošnja na mesečnom nivou. Tako da ako bude i to uveo, pripremamo se, vežbamo cinculiranje. Tako da maše mi neko dete iz Fortlexera koji da svirne, mašne mi ja. A inače ovaj Fortlex rak rana. Kad ima dva auspuka, onda je ona jača verzija. U svakom slučaju, to je to za ovaj video. Naravno mora da bude gužva na kraju, zašto ne bi bila gužva na kraju da stanemo na autoputu, bukvalno svi. Što da bude dan lep do kraja. Nemo ja sam tu, bukvalno sam na 6-7-8 km od kuće, tako da, odnosno od jarda, tako da nije problem. Eto, to je to. Da se završimo s ovim statičnim kadrovima sa autoputa broj 1, pa se vidimo u sljedećem videu.